zoveš? Jelena. Ali imaš ti simpatiju? Pa, možda. Ja pa ne, nemoj da smaraš da voći. To sam se ne pitao. Juče se desilo čudo, čudo. Juče sam anđela sanjala ja, tebe zavolela ludo. Juče sam letela danima, nešto se lepo dešava. Juče se desilo čudo, čudo. Juče sam anđela sanjala ja, tebe zavolela ludo. Juče sam letela danima, nešto se lepo dešava. A sada, da može, može aplauz, jedan veliki. Pa... Da, da, to je to iznenađenje. Trenutno sam između naše prošlogodišnje predstavnice koja je osvojila treće mesto u Rotterdamu i naša Jelena Tomašević koja je pevala u areni pred 30.000 ljudi kad je Eurovizija bila kod nas. Sad me to zanima, kako si se osjećala? Ispred tebe, znači, 30.000 ljudi, gledate još ne znam koliko miliona, a ti predstavljaš Srbiju. Osjećala sam se neverovatno, zaista. I mislim da, da su to trenuci koji se jednom doživljavaju u životu. Siguran sam. Imala si tremu? Pa malo. Imala sam. Mi smo svi imali tremu za tebe, samo da znaš. I za tebe, Nevene. Kako je tebi bilo u Rotterdamu? U Rotterdamu je bilo odlično. Stvarno super. Dobro, i super si prošlo. Treće mesto je onako baš lepa jedna stvar. Dobro, pre nego što pozovemo naše male pomoćnike da nam donesu i vaše odluke i odluke stručnog žirija, pozivam Dušku da vidimo šta ima novo u Green Roomu. Duška, kakva je atmosfera kod tebe? Evo, sad ćeš da čuješ. Ti sad, Miki, očekuješ da ja tebi kažem kako mi sad ovde imamo tremu. Pa da, malo. Jel imamo tremu? Pa pitam vas, jel imate tremu? Dobro, super. Mislim, sad nemamo tremu, ali kad odemo na Kipar,
ti ćeš imati tremu umesto nas, jel? Pa dobro, ja ću vas pošto gledati. Pošto ti uvek imaš tremu umesto drugih. Pa dobro, jeste, ja ću vas gledati ispred malih ekrana i navijaću kao i za Nevenu u Rotterdamu. Ali ja sad imam posebno zadovoljstvo da najavim zajedničku numeru Jelene Tomašević i Nevene, Nevene Božović i pesmu Oro. Ekskluzivno večeras, mada ne volim da koristim tu reč, ali ovo je zaista potpuno ekskluzivno. Devojke, uz vas smo. Uživajte! One će ostati sigurno sa nama do proglašenja pobednika. E sad ja već imam tremu. E i ja imam tremu, ali... A ti stalno imaš tremu. A dobro, evo... Ali imaš simpatiju, to samo tebe nije... E pa to. Znaš kako ću da ti kažem sad, možda. Znaš kako je Nevena rekla i ovo. E dobro. Dakle, došao je taj trenutak, zovemo naše male kolege Janu i Jovana da nam donesu vaše odluke i odluke stručnog žirija! Hoćemo prvo žiri.